Kratki igrani film Čistač duše u režiji Lane Radošević premijerno će biti prikazan u Kombank dvorani u ponedeljak 20. decembra. Ono što je zanimljivo je da će premijera biti humanitarnog karaktera u saradnji sa fondacijom Podrži život, a cena karte su dve SMS poruke na 5757. Čistač duše. On čovjek jeste seljak. Ima svoje gazdinstvo, ima svoje kokoške, ali je ozbiljan fanatik. Božava kinematografiju kao takvu. Ali to ste vi! A gde ste vi do sad? Jelena? Ajde, potalite s tom pričom. Jel imate scenarija, a? Da. Evo, slušaj, brate, scenarijo koji si ti napisao. Imam jedan problem. Koji? Dobro jutro! Ja mislim da sam došao do ideje kako da rešimo ovaj naš mali nesporazum. Ali pod jednim uslovom. Ne smete ništa da menjate. Stidljiva ona. Sremežljiva to. Šta da radimo, žensko? Ne verujem vam. Molim sunce, tatino! A gde ste vas, dvojica, mislili da krenete bez mene, a? Tatino je divno zlato. Ovo zajebano, bre. Mišli da ti očistim dušu. Dame i gospodo, naš gost večeras, Ljuba Bandović, ili što bi gradonačelnik Leskovca nedavno rekao, glumac Ljubomir. Da. Je li tako bilo? Sve pratiš. Sve moramo. Ništa ti ne promiči. Ćao, Ljubo. Ćao. E pa, dobro nam došao da upitamo prvo za zdravlje, da upitamo uživaš li u ovoj, što reče ministar Toma Mona, zimskoj idili i kako si podneo nedavno ovaj energetski kolaps? Meni sve što je ispod 16 stepeni Celzijusa prija. Ja ne mogu ove visoke temperature, tako da mi ovo... A što se energetskog kolapsa tiče, uvek imam ja načina da nadomestim nedostatak i struje i bilo če, mislim, pametan čovjek to uvek može knjigom, prijateljima, društvom, sadržajem, bilo kako. Uvek ima i nešto i da se potpali. I to je. Ako mora, ako mora. To je tačno, ako kupuješ na kiosku novine... I da popoliš. Ima i viška. O filmu Čistač duše znamo da ga je napravila omladina sa FDU-a. Znamo i da glumi omladina, uključujući one najmlađe, Tiku Stanića i tebe. Da. Jel se rado odazivaš ovakvim pozivima kolega koji tek počinju neku svoju priču u svetu filma ili pozorišta sveta? Da, naravno, kad moje ove druge obaveze to dozvole, a pogotovo kad ja sam Lanu upoznao na nekim projektima gde je ona asistirala, gde je pomagala. I kao što i sam, verovatno, znaš, mislim, te stvari ne mogu da se sakriju. Vidi se ko voli posao, ko ume, ko će umeti da ga radi. I onda kad ti dođe poziv od Lane, koja pritom i tako apostrofira da je bitno, njoj je stalo da ti igraš i tako da je, onda sa sred srca odgovoriš na to i posvetiš taj jedan dan ili tu jednu noć ili taj jedan dan i noć njima. I naravno, posle svega toga, odeš kući pun neke divne energije. Jer deca su... Svestan si koliko njima znači, pa onda... Ma, između ostaloga, i u samom procesu ti vidiš da tu nema još uvek tog okorelog, umoran sam od posla. Oni i dalje nisu umorni ni od čega. Još uvek nisu izgubili entuzijazam. Polako, ima vremena. Niko ih nije odvikao od filma još uvek. A imaće prilike u... Lagano, lagano. Lik koji tumačiš u filmu je, rekao bih, možda sličan opštem utisku većine ovih naših epizoda. Smešno i strašno. Da. Ali opet smešno. Ali bi ga i strašno. Da. Pa ovaj, ja kao jedan od mnogobrojnih obožavalaca tvog lika i tela, tvog lika i ovog, Bože, dela... Za telo nemaš vremena, mislim, samo 24 minuta. Nemam kad, stvarno. Morate upitam, da li ti baš najviše smešne te smešno-strašne uloge? Da se dobro njima snalaziš? Pa, proverio sam se još na akademiji sa tim ulogama. Nekako meni to pripada. Nije mi problem da ih ponovim, da izmislim nekog burazera od strica, nekoga koga sam već igrao. Da to zaliči na nešto, pogotovo kad mi se konkretno kaže, vidi, trebaš mi zbog toga i toga, treba mi to tvoje ludo oko i taj tvoj prodorni glas i te tvoje šake i kao, nemam problema. Mislim, ovde je bilo zanimljivo što smo imali vremena i za pripremu lika i sve, ali kad se dese ta dva mlada glumca koji imaju pred tobom neki kao snishodljiv, strahopoštovan, kao, trošimo sat vremena da aj progovorite, aj prodišite, aj slobodno, mislim. Futbol je futbol i na pesku i na travi. Tako da, sve to je krunisano ovom premijerom u ponedeljak koja će biti humanitarnog karaktera. I spremaju se, znam, i neki paketići za neku decu kojima nema ko da donese paketiće. Mislim,
kad su mladi, sve je lepo. Naravno. Kog je ljubo žanra realnost u kojoj živimo? Da li je to možda baš neka smešno strašna horror komedija? A da ne pričam na pamet, evo dajem i konkretan primer. Predsjednik države koji izgovara repliku sa sve dramskim pauzama, ja sam kriv što sam slušao sve koji mi sole pamet, pa onda ide mali prstogriz, mali njamić, ide uzdah, ide pogled katavanici, ide punchline, obesio bih se na najviši luster jer sam im verovao. Šta je to, dobri moj ljubo? Ko je to šmira ili je to neka drama? Šta je to? To je ono što na fakultetu naš profesor pokojni Vlada Jevtović je govorio, stop, izađite napolje, umite se 10 minuta pa se vratite. Nema komentara na to, jer ako je prva, druga epizoda, dajte mi dete da iznesem i smetala. Feketić, bravo, da. Naravno, onda je 95. epizoda, obesit ću se ovaj luster, jer pije vodu. Jer je mala nevešta. Mala nevešta. Mala nevešta, da si izmišljala. 750.000 epizoda. Traje već i malo boli i malo... Evo, ti mi sad govoriš o tom, ja više i ne mogu. Publika je, dakle, naviknuta. Tako je. Ne čudi je više. Tako je. I s neke strane je pošteno, kao i kursadžije. Kursadžije nikad nisu rekli mi smo sadržaj, mi smo umetnost, nego su rekli mi smo budalaština. I onda ne lažu nas, ne lažu nas, okej, ne lažu nas. I ovo bi trebalo u jednom momentu da kaže, vidi, mi vas vređamo. Pa nastavi ti da radiš to što radiš, ali nemoj da me vređaš, da me ne vređaš. To bi bilo mnogo poštenije, mnogo poštenije. Film se zove Čistač duše. Publika će videti u ponedeljak u Kombank dvorani šta je to u filmu. A šta bi bio čistač duše u svakodnevnim životima svih nas? Čime ti čistiš dušu ili bolje, koja sredstva koristiš da bi duša ostala čista? Pa, uglavnom, sam primoran na te stvari jer od života ne možeš da stigneš da čistiš dušu. E, onda dolazi ovo što se na Facebooku i na ovim društvenim mrežama zove mudrost, a to je nije mirno more napravilo dobrog mora, na primjer. Tako da, iskoristiti činjenicu da nema struje i okupiti se oko neke sveće i prepričati neku anegdotu sa onog beše letovanja i kad smo se ti i ja upoznali, ti mali si bio tek predškolska, sad si osmi razred, koji ćeš fakulte da upisuješ, nešto nas zove da se mi ponovo okupljamo oko neke iste vatre. Nije pitanje krvi, nije pitanje porodice, nije pitanje ideologije, iako je više nema, nego je pitanje zajedničkog interesovanja, zajedničkog sadržaja koji nas puni. Mislim da je pozitivna energija i stvaralačka energija autokumulativna energija. Što je više trošiš, više imaš. Mislim da se tako duša čisti. A došli smo u situaciju kad nam neće preostati ništa drugo. Čuli ste, poštovani gledalci, i u situaciji kada ne bude energije električne, imate stvaralačku kumulativnu energiju i okupljajmo se oko vatre. Jedino će nam ona ostati. Jedan od razloga da pogledate ovaj film je što ćete u njemu čuti upravo od ljubinog lika jednu mudru rečenicu. Došli momci s golo dupe među pijane Turke. Tako je. Što je zapravo apel. Budite oprezni ili konkretnije, ako već idete golog dupeta, nemojte među pijane Turke iz bezbednostnih razloga dupetoj. Tako je, tako je. Jeste. Jer pijani Turci ne znaju ni za kako se to zove, kontracepcija, ne znam, generične bolesti. Ali da ne bude nešto da je protiv Turaka. Ne, naprotiv. Ne, nego, metafora je sledeća. Ako je Tur, onda je musliman, muslimani ne piju, a ekstremna situacija da su pijani Turci, znači nikako. Katastrofa, nikako. Pogotovo ne s golo dupe. Da, dakle, to jeste mudrost. Mi kao narod često jesmo bili mudri, pa te pitam na kraju, koji nam je onda danas? Zašto više nismo mudri? Ma, mudri smo. Jesmo li? Mudri smo. Vidiš kako su, aj kad smo kod Turaka, ovi su isterivali Turke odmah. A mi smo ih pustili jedno 350 godina da se oni naviknu. Da se opuste. Se opuste. E onda mi isterujemo. Znači tu mi dokazujemo svoju mudrost. Ne znam gde nam je mudrost. Očigledno nismo dotakli dno. Najfilozofski odgovor na najfilozofskija pitanja su da čovjek najlakše napravi dobar odabir kada nema izbora više, kad te život satera uza zid, uvek napraviš dobar potez. A dok si ti udoban, grešiš. Dok imaš izbora, ti uglavnom grešiš. Da bi ti bilo bolje. A kad te satera uza zid, valjda je pitanje da bi preživeo, e onda, onda valjda bolje znaš. Ne znam, očigledno nismo dotakli dno i zato mi sad štrajkujemo pa ujutru idemo na posao. To je meni malo... Zato bi i nema po tim šetnjama. Jer ne verujem u to. Čini se da je taj zid sve bliži i bliži, ali kad god pomisliš, uvek se odalji zid. Da, da. Ili dno ode malo dole. Ma da, ili te neko slaže da će se obesi.
A neće? Pa se pompa, a neće. Ne želimo nikom da se besi. Ne, naravno, ne. I neka svaki luster ostane čitav da se pod težinom bilo koga ne uruši. Dami i gospodo, budite humani u ponedeljak i lepo se provedite. Film Čistač duše i Fondacija Podrži život, makar na jedno veče očistit će vam dušu malkice, jer je kratki film. A jedan od onih koji nam svojim ulogama već godinama čiste dušu je i ovo ovde ljudina i glumčina Ljuba Bandović, Živ bio generacijo. Bum. Živ bio generacijo. Hvala ti.